pripremili smo im jedan prikaz da vide kako je, kako izgledao srednjevekovni logor, to je kamp. I pripremili smo im dnevne borbe, noćne borbe, da pitaju šta ih interesuje oko oružja, opreme i svega toga. Sve što vidite ovde, znači svi momci, devojke, šatori, oružje, sve je 100% autentično, kao što je nekad bilo. Svi smo mi u stvari borci. Ja sam reprezentativac, moji ostali momci nisu, ali se borimo u malo slabim borbama. Vidite što je mnogo teško da se definiše danas, pošto je sve nekako pomešano, tako da je nama mnogo teško da promovišemo viteštvo u ovom 21. veku. Znači mi pokušamo da negujemo i da taj viteški duh, srednjevekovni način života, sve kao što je nekada bilo, doduše to je malo teže u ovom vremenu.